Gospodine Mančiću, kada smo se posljednji put videli, vi ste bili nekih 50-ak, 80 metara nazad, međutim, u međuvremenu uskršnji praznici, a i evo, razgovaramo, da tako kažem, u pauzi između dve kiše. U kojoj meri svi ovi vremenski uslovi direktno utiču na dinamiku, s obzirom da, kako ste vi rekli, sekcija 1 ima svoju dinamiku kada treba biti sve završeno? Ovako, što se tiče dinamike, neće biti ugrožena dinamika, s obzirom da mi po ugovoru imamo rok, praktično početak grejne sezone. Septembar mesec, preciznije rečeno. Internom dinamikom planiran je završetak ove sekcije do juna meseca, što mislim da ćemo uspjeti da realizujemo. Tačno je da vremenski uslovi dosta otežavaju radove, pogotovo što su u pitanju zemljani radovi, gde i sami možete da primetite, dolazi do mešanja peska i zemlje, obrušavanja dela kanala. Prinuđeni smo da obezbeđujemo kanal, a i imali smo situaciju vađenja kompletnog peska, podsloja iz kanala, zbog toga što ne zadovoljava te tehničke uslove koji su propisani za polaganje ovih predizolovanih cevi. Sve su to okolnosti koje nama otežavaju. Osim toga, imamo jedno čvorište gore, ja kažem čvorište, sa podzemnom infrastrukturom, gde smo prinuđeni da dodatno tražimo rešenje za prelazak toplovoda preko te. To su u pitanju kablovi, u pitanju je vodovod, kanalizacija, telekom. Tako da nam je to na neki način usporilo radove, jer smo u obavezi da to novo rešenje prelaska usaglasimo sa odgovornim projektantom i usaglasimo sa izvođačem, znači, kompletne investicije Štrabak Logstor Konzorcijum. To nama i odgovara, s obzirom da i oni vrše proveru statike, i oni vrše proveru rešenja, tako da je to jedna dodatna sigurnost za toplanu kao investitora. Vaš cilj je da se spojite sa postojećim tamo toplovodom, je tako? Jeste, mi stojimo sada od prilike 130-140 metara od ovog iskopa gde se radi, do šahte, gde nam je praktično kraj ove sekcije 1. Od te šahte je već u pitanju postojeći toplovod koji je bio u funkciji i drugi deo nastavka ovih radova je rekonstrukcija postojeće mreže, znači vađanje običnih cevi iz betonskih kanala i postavljanje predizolovanih cevi. Mi smo materijal tenderom koji je odrađen pri ministarstvu dobili materijal za tu sekciju. U toku je provera materijala i očekujem da se ugovore i radovi za taj deo i da je kompletna praktično toplifikacija ovog naselja centrala bude realizovana po planu i strateškom planu to planu. Višestruki su značaj ovog projekta KFE4 s obzirom prvo na kvalitet ovih tehničkih vodova koji će biti evropski, da tako kažemo. Da. A sa druge strane, sa ekološke strane će sve to biti veoma bitno, jer se polako jedna za drugom gase kotlarnice. Evo jedno ovde u Tijabari, pretpostavljam da će ona biti prošlost. Apsolutno ste sve u pravu. Ovaj toplovod se radi još po strožim kriterijima, da objasnim, kao nadzor. Mi smo, bilo je prepušteno nadzornim organima i izvođaču radova praktično da usaglase sve propise ispitivanja, što je dovodilo normalno do određenih nesuglasica na trasi. Međutim, ovde imamo tehničke uslove koji su sastavni deo ugovora i sve to što je propisima predviđeno, i to lepo ste rekli, na evropskom nivou, to je uneto u ove propise. Možete ovde da vidite što se do sada nije radilo. Evo ovde, baš na ovom delu gde smo vadili pesak, jutro su dolazila iz laboratorije da uzmu uzorke, da bi nam javili tokom dana da li ti uzorci peska odgovaraju propisanim zahtevima. Isto se radi i sa cevima, određeni broj varova se snima radiografski, ispituje se na vazduh, ispituje se na hladno na vodu, tako da su to stvarno olakšavajuće okolnosti za investitora. I mi tu nemamo toliko prostora da se izvođačem radiva, znate kako je to u praksi, dolazimo u neke sukobe, jednostavno tražimo sve zapisnike, tražimo da se ispoštuje procedura, što oni do sada su apsolutno sve to radili, i ja ispred toplane mogu da kažem da sam zadovoljan kvalitetom radom. To su potvrdili
iz delegacije KFE-a, vi ste bili prisutni, propratili ste taj događaj ovde na licu mesta, obišli su trasu i oni su izrazili zadovoljstvo kvalitetom rada. Naravno da vas interesuje i kao nadzora i kao tehničkog direktora ova tehnička strana, ali mi, s obzirom da ovaj projekat treba da raširi, da tako kažem, svoju vizuru, govori toj ekološkoj strani. Kada sve budemo zaokružili, imamo centralnu energanu, kako ćemo redom, koje će redom da se kotlarnice gase, čime će i kompletno uslovi u kojima ćemo živjeti biti kvalitetniji. Efekti što se tiče ekologije se ne mere parama, znači to mi svi znamo. Zdravljem, ja bih se pohvalio da sam imao i slučaj da je me jedna gospođa srela u gradu i zahvalila se baš iz strogog centra kada smo isključili kotlarnicu Šešelj. Kaže, sine, sada mogu i već da prostrem, a mogu i da zađem na terasu da dišem. Znači, to su upravo ti efekti koji su najbitniji što se tiče ekologije. Redosled gašenja kotlarnica biće, znači, mi sada radimo, povezujemo centralu, očekujem da za jedno mesec dana krenemo i sa povezivanjem dve kotlarnice u gradu koje su posebno neuslovne, smeštene u strogom centru grada, to su kotlarnice Bujica i Sud. Kroz KFE4 program predviđeno je gašenje, znači, Bujice, Suda i ove kotlarnice centrala. Češće smo već ugasili, tako da za neko dogledno vreme, ja lično agitujem, ako to može tako da se kaže, da se skupe sredstva, makar na nivou lokalne samouprave, da bi mi ispunili strateški plan i ugasili JTP kotlarnice. Time bismo omogućili jednu centralizovanu nabavku, što je za grad ovog broja stanovnika i korisnika apsolutno tehnički opravdano. To moje mišljenje su potvrdili i normalno konsultanti iz inostranstva. Imam prilike da kontaktiram i sa ljudima iz Danske, iz Norveške, iz tih razvijenih zemalja. I svi su nam preporučili ovakvo rešenje koje je upravo u toku realizacije. To mi je bio cilj. Hvala lepo. Molim.